Đaki u Srbiji od 1. septembra očekuje velika promena. U 240 osnovnih škola počeće da se primenjuje koncept jednosmenske nastave sa produženim boravkom. Osnovna škola Sveti Sava, jedina u Boru, održava nastavu samo u jutarnjoj smeni od prošle školske godine i ovakva odluka je opravdala očekivanja. Mnogo je prednosti i razloga zbog čega je bolja jedna smena, jednosmenski rad. Pre svega, bioritam kod dece, bioritam i kod nastavnika. Mnogo je bolja pažnja kod dece prepodnevna, takođe i kod nastavnika. Onda je, naravno, bolja kontrola rada kada su svi prepodne. Ima dosta izazova kada su deca popodne, jer znamo šta je izazov kada je popodnevna smena, već u zimskom periodu, pogotovo od 17 časova već je mrak. Znači, bojazan roditelja kako će dete stići do kuće. Pošto je osnovna škola Sveti Sava ima dva isturena odeljenja, Donju Bela Reku i Tandu, jako nam je bilo važno da organizujemo prepodnevnu smenu i zbog te dece. Novina ovog pilot projekta je i uvođenje produženog boravka do 17 sati, čija je ideja da se učenicima ponude dobro osmišljene aktivnosti nakon redovne nastave. Đacima će biti ponuđeno 50 različitih sadržaja, što će smanjiti nasilje u školama, deca biti bezbednija, a roditelji rasterećeniji. Sada smo takođe prva škola u pilot programu za celodnevnu nastavu. Šta podrazumeva celodnevna nastava? Da dete bude zbrinuto do 17 sati u školi i tu su aktivnosti koje će odabrati na savetu roditelja roditelji, na nastavničkom veću nastavnici, naravno tu je i učenički parlament, sa svima smo već obavili razgovor i onda ćemo koncipirati sve to, predati naravno našem ministarstvu prosvete, a onda ćemo odlučiti koje ćemo aktivnosti koristiti tih popodnevnih časova. U velikom broju škola donekle će biti rešen problem viška radnika. Pa ja ne mogu da kažem da će se baš time rešiti višak radnika u prosveti, ali svakako će biti neko od nastavnika ko će možda biti proglašen tehnološkim viškom, pa ćemo ga mi na taj način u tim popodnevnim časovima zbrinuti i možda ne možemo mi unapred da znamo koliko će to posto biti, ali u svakom slučaju koristit će. Primenom jednosmenske nastave nedostatak prostorija će biti veliki problem mnogim školama u Srbiji. U Borskoj obrazovnoj ustanovi adaptirali su 4 učionice i za sada je, s obzirom na broj učenika, sasvim dovoljno. U zavisnosti od potreba ima mogućnosti da se broj prostorija poveća. Po preporuci Ministarstva obrazovanja, ovaj novi koncept zaživeće u svim obrazovnim ustanovama u Srbiji za 5 godina.